U osnovnoj školi Miloš Obrenović danas su učenicima podeljene knjižice. Mi razgovaramo sa učiteljicom Aleksandrom Tošaković. Danas smo podelili knjižice učenicima povodom završetka školske godine. Sve je proteklo u redu, s obzirom da smo radili u vanrednim okolnostima i specifičnoj situaciji. Nastava se odvijala u nižim razredima, u nepodeljenom i kombinovanom obliku rada u jednoj i dve smene, u zavisnosti od broja učenika, bez online nastave, a nastava na daljinu je bila organizovana sa smenom, znači jedne sedmice u školi jedna grupa, a drugu sedmicu su pohađali učenici preko Google učionice. Roditelji, učenici, nastavnici prilagodili su se tom sistemu rada. Nije jednostavno, ali nekako smo uspeli da se izborimo sa tim i privedemo sve kraju i ostvarimo predviđene ishode i rezultate. Da li je uspeh nešto drugačiji u odnosu na prošlu godinu? Pa, uspeh je tu. Negde, znači u statistici, uglavnom je to neki održivi kvalitet rada, tako da nema neke znatne razlike. Ne. Da li je vama kao učiteljima bilo teško što ste radili nekada u podeljenim grupama? Pa znate kako, takav rad nije prirodan oblik rada, pa samim tim je otežan u smislu skraćenog vremena nastavnog časa, manje vremena da se utvrđuju sadržaj, obrađuju sadržaj i deca nemaju neku zajedničku socijalnu interakciju, bili su ograničeni u mnogim nekim tim aktivnostima, zajedničkim, kooperativnim, koji su jako važne za njihov razvoj, tako da je to dodatno otežavalo okolnosti izvođenja nastave. Koji razred ste vi završili, da tako kažem? Završila sam prvi razred ove školske godine. Da li je to bilo malo još teže za vas? Pa za prvake jeste to bila specifična situacija, s obzirom da oni su iz jednog ušuškanog sistema predškolskog obrazovanja i vaspitanja ušli u školu i upoznali se sa sasvim jednim novim sistemom organizacije i rada i dobro su se prilagodili, premda je taj adaptivni period trajao nešto duže nego što bi trajao inače, ali smo se potrudili i izgurali to onako kako treba. Kada ste im uručili knjižice, šta ste im rekli za rastanak za kraj ove školske godine? Pa poželjala sam im da se dobro odmore, da se igraju, da što manje vremena provode na računarima i telefonima, da iskoriste vreme u igri i druženju i da daju vremena da sve ono što su saznali i naučili, da se u njihovim glavicama složi, da odmorni i orni započnemo sledeću školsku godinu. I naravno da to bude sve uobičajeno i normalno. Nadamo se tome svi. Anđela, jesi li zadovoljna uspehom? Ja sam. Kakav je uspeh? Sve petice, samo imam 3/4, ali odlično. Odlično. Dobila si i knjigu? Da, Sumnjivo lice. Koji razred si završila? 7. Evo, predstoji 8. velika prekretnica, ali tako priprema za srednju školu. Pa da. Kako ćeš provesti raspust? Ima da odmaram sada škola. Ima li neka lektira, ima li nekih domaćih zadataka? Pa ne, ništa posebno. Imamo ovo da pročitamo za srpske, ovo Sumnjivo lice, ali to je to. To je znači lako. Pa da. Znači odmor do septembra. Da. Ja sam zadovoljna svojim uspjehom. Koliko? Vrlo dobra sam. Vrlo dobra. Znači, može da bude u 8. razredu i neki odličan uspjeh? Može. Trudit ćeš se verovatno zbog upisa u srednju školu. Hoću. Gde je zapelo? Šta je to što je od predmeta teško? Pa fizika i hemija, to je najteže. Kakve su ocene za kraj? Dobre su. 7. razred? Da. Da li si zadovoljna? Jesam. Vidimo knjiga. Da. Znači, odličan uspeh. Jeste. Da li su sve petice? Ne, imam, ja mislim, 1 ili 2 3 zaključene i možda 2 4, ali bitno da sam odlična. Da, to je bitno. Kako ćeš provesti raspust? Pa, verovatno kod kuće sa svojima. Imaš li društvo, drugare ovde iz odeljenja ili iz komšiluka? Imam svuda.